Narodne igre mogu da se igraju i bez opanaka. U Abraševiću najmlađi član ima 4,5 godine, najstariji je u 7. deceniji života. Azra Aleksandra je uporna. Kola iz Šumadije, Leskovca i Niša, pastirske igre iz Banata i Vojvodine, za nju su lak zadatak. Imali smo ples u vrtiću i nas, trener plesa mi je rekao da dobro plešem i ja sam izrazila tu želju da idem na folklor. I eto, tako, već treniram 4 godine. A što na folklora, ne na tango, recimo? Pa, sviđa mi se ta tradicija i ta kola, volim da igram. 2 puta nedeljno, po 2 sata, vežba i koreograf Dušan Tošić radi sa njih 25 najtalentovanijih sa kojima gostuje i na festivalima širom sveta. Nije sad ono, mi upalimo televizor pa vidimo neke devojčice, neke dečaci, uhvatili se za ruke pa nešto pletu. Nije to samo folklor. Folklor je mnogo više. Mi imamo ovde mnogo motorike, mnogo izdržljivosti, mnogo pesme, mnogo druženja, mnogo socijalizacije. Prva škola u Srbiji u kojoj je počelo da se uči i predaje srpsko tradicionalno pevanje i sviranje je Mokranjac. Deci koja ovde dolaze zajednički su dobar sluh, ljubav prema muzici i interesovanje za tradiciju. Anđela svira kaval. Liči na frulu, malo je duži od frule i ima, ja mislim, malo lepši zvuk. Jana peva stare srpske pesme. Svi to shvate kao da je to nešto staro, seljačko, ali u stvari kada to nekom izvedete i kada to neko čuje, kaže, e, pa stani, to je baš dobro, baš je zanimljivo. Radomir je gusle počeo da svira sa 5 godina. Danas je jedan od najboljih mladih guslara. Dopada mi se, naravno, istorija gusala i dopada mi se zvuk i dopada mi se to što se prenosi s kolena na kolena. To je tata nasledio od svoga oca, od koga ja nasleđujem ime. Ajde znamo više intonacije i više izgovarajte tekst, nemojte da imate lenja usta. Gugutka! Kada je pre 18 godina pokrenula odsek muzikologije, Sanja Ranković je bila jedini profesor i imala je 5 učenika. Danas 9 profesora radi sa 60-ak đaka. Kao što može da se iskaže kroz umetničku muziku, kroz džez muziku, kroz hip-hop, tako može da se iskaže svoje biće, muzičko biće i kroz tradicionalnu muziku. Jedino je naravno problem što mi kao društvo imamo malo kompleks od tradicionalne muzike. Tradicionalna srpska muzika se izvodi na koncertima u zemlji i svetu. Samo u Amaterskom kulturno-umetničkom društvu Abrašević preko 500 mladih igra folklor.